E, dosta smo, vala, još si me čekali, no da vidimo ovo oko što smo došli. E, da mi je djeda prnja. Ili pram djeda. U, ako znam kako mi se pram djed zvao, ne radio u opštinu više. A on je siroma vele na livadi skapo. E, da mi je ove moje podić, da ovo vide. Oni ni jedan konja u svoj vijek imali nijesu. Ajmo, tata, ajmo, tata. Ja ga gledat više ne mogu. Ajmo, upašće mi se, još se protvrdi. A kad su baba Zlatanu prosili, teške su za nju nesretnicu god jeda išli. Pa uždile munje nebeske, zapalila se vasiona. Otvorio se oganj živi. Nekuj, sve ne pobijem. Što to reče, radost? A ništa, ništa, on to tako trtolja. Velim, kujik, sve ne pobijao si me. E, pomislite, moji tade imali sreće. A nismo nešto talični, štali. Jeste, jeste, no ja, evo, nijesam znao koliko se sreći i koliko se talični, pomislite. E, da je grom, ne daj Bože, u babu gađao. Mene ti danas bilo ne bi. Koga bilo ne bi, opsi? Ne, ništa me tako gledat ne moj. A bi kako ne bi, bi jadan, tako je ko što si ti djavo je za se izmislio. A ne bi mi ladine da je gađo, šta ti je? Jednako pare nećemo dobiti, to manko da je gađo. U, što pričate, za Boga. Trevio bi djalu da je nišanio na nas. Pogodio bi mi babu u perčin, pa okren bi ja na sto. Ko bi konja platio? Gađo je, jok si me svega mi. Gađo je, ma jebo mi oca moga mi ladina, te ikad bolje potravio. Jes, kako ne. Evo mene živa. To se tebe čini, Bogom. Čini se tebe, Radosave. Možda, Bogom, to vam što vidiš. Izgleda da je u nas davno potravio. Mi smo, jok si me došli da vidimo... E, da mi je, ove moje, da prikvire. Pa da vide dokle njihov jok sim došao. Vjerovali oni ne bi. Jebe se njemu, Radosave, zašto smo mi došli? Eve, jok sim, konja ima. Ogle, molim te, će se magare bez dinara konja dokopalo. Ej, jokašu, konj pod kuću zaprbio. Taman ko najlješa limuzina. Ao, kupio joksim Mercedes. Ajmo, tata, kumim te, Bogoro. Sedi, Radosave, ja se babi bez para na oči pojavit ne smije. Ajmo, sve te ti trojice, ajmo. Ma pare jednako vidjeti nećemo. Ma strag me, tata, za joksima. Ako mu se šije, dokopam i ukruti mi nećem. Šuti, tata, šuti. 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 Pogled. Da mi je ove moje na minutić. Da mi imovinu vide i da im reče